Deco, ajde izlazite da guramo. Teramo na brdo samo, ajde! Ajde, deco! Ajde! Do sada. Moram da žurim na Sarar. Pokojnik ne možda čeka. No što da neće možda da pobegne? Hajde. Hajde. Hajde, deco, krstite se u vlasti. Krštava se rad Božji ime. Dragoljub. Krštava se rad Božji Dragoljub, u ime Oca i Sina i Svjatoga Duha. Amin. Počaja se rad Božji Dragoljub. Je li Pope? Pope! Koliko treba da platim ja? Polako. Platit ćeš kada vam sveti vodica po slavu. Znaš šta, slavu neću da menjam, a sve drugo menjam. Ja više neću da budem ovde. Nego gde ćeš da budem? Gde me nanese put. Novo ime, novi život, Pope. E, slušaj. Odi vam. Dela mora naplatiti. Nek te Bog blagosilja. Ne treba ništa da platiš. Ajde, uzmi ti. Srećan ti put. Hvala ti, Pop. Vraćajte pare vam. Ajde, brzo. Vraćajte pare. Pomogneš, bre. Vidiš da me bije maler, da god mrdnem. Nemo da mi staneš na muku, je li ti jasno? Radmila! Radmila, čerko!
Pa ne mogu da budeš tako zamerljiva, molim te. Pa vidiš da mi se ne da ništa za što se god uvatim. Stalno nešto fantaziraš. A šta fantaziram? Eto za ime. Što si promenio ime? Staro ime me ne interesuje. Ni staro ime, ni stari život, je ti jasno? Pa pogledaj gde si nas doveo. Kao Indijanci, još nam samo šator fali. Radmila, čerko, pa ti treba da budeš razumna, da razumeš stvar. Ti si najstarija. Pa kad stignemo kod ujka živote, ti ima da vidiš, ti ima da imaš svoju sobu. Ti nema da spavaš više sa ostalima. Mislim, ti posebno sobu i dečaci posebno. Ujka života, on je mnogo bogat. On nema ženu, nema decu, nema nikoga. On ima vas da gleda kigolupčiće. Boga mi, tate, ja mislim da si ti tog ujku izmislio. Ujka života ne postoji. Vidjet ćeš samo kad budemo stigli kod ujka života. Ujka života duša od čoveka. Deco, sedite vi u kolima. Nešto mi je ovo mnogo sumljivo. Ovde kao da je neko umro. Sad će da vidimo. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Izvinite. Jel bolovao mnogo? Drža vaš čaponjak tamo. Pa mislim, ujka, kako to odje dared? Niko mi ništa nije javio. Iznenadine čovjek. Nije mu ni vreme, ali tako. Sudbina. A ujka, gde je on sad, u crkve? Eno ga u gostinsku sobu, uređuju ga. Snađe, s kim ću novi život da započinjem? Ja, ujko, kuj će ovu imovinu da nasledi? Kuj će da živi ove kuće? Kako da uđem, ded, izađem, na koja vrata? Ja, ujko, kako ćemo da gledamo preko satelita bez tebe? Jo, spremajte lepo da ispratimo ujku. Joj, kako ću da gledam tebe, ujko, sam preko satelita. O, ujo moj! Ko je lešun tavka? Moj sestrić. Hoće živog da me strani. Ti bi se ujka obradovao kad bi me vidio. Joj, bre, šta se dereš? Ujko? A? A ti si živ. Živ sam, kao što vidiš. Šta ste mislio? Zato što nema muzika da je ovo sarana ovde. Joni, pa gde je muzika? Evo ide. Ja sam Dragan. Ko kad si ti dobro? Ja sam došao s decama. Aha. Aha. E pa dobro došao. Bolje te. Dobro došao. Ja sam došao sa decama i... Jeli, šta se ovo radilo? Veselo sam! On te prija! Ti imaš pošto? Hajde, da imaš prijeć. Hajde, da. Ja se sam prija. Ujka,
molim te da zameriš nešto. Ti znaš koliko ja tebe volim. Ma ne zameram ti, ja ništa. Znam ja koliko ti voliš i mene i moju imovinu. Samo ćeš malo da popričekaš. Znaš. Pravo da isteramo svadbu. A koji se ženi? Pa ja. Ne mogu ovika slaviti. Ma ajde bre, ne mogu da drži više već 3 meseca što bez žene. Koliko? 3 meseca. Ja sam se ženio 8 puta, sreću nisam imao. A ono tvoje je bilo, idi mi dođi mnogo ti da dođe sad da vidiš koja će da bude moja buduća domaćica. Sad ću ja tebi da pokažem neke stvari. Pogledaj. A? Čudo! Jaj, Ujko, a? Šta ti je ovo? Sve bi one tele da se udaju za mene. Sve su to dobre i poštene žene. Ali samo jedna možda bude moja domaćica. Aj, Bože, pomozi. Ma, gledaj se. A? Šta kažeš? Je li Ujka? A? Odakle tebe ove slike? O, pa ja sam davao oglase u Belosvetske novine. Pa oni tako šalju slike, pisma, ima tu razni sudbine. Znaš te, ovaj naš Milojko, ovaj pošter? On je moped kupio od bakšiša koji sam mu dao i mi svaki dan donosio po jedan džakovi pisano. Paljo, ovo ti je Valentina Odesa, Ukrajina veterinarka, a? Ujka, ne mogu veterinarku slaviti, mene jedna urnisala. Ja da? A jes. A paljo, ovo ti je Poljakinja Irina. Znaš da ti ovo liči? Lepak je pisar. A? Jes. Samo ti kažem, ovaj, mnogo tužna pisma piše. Znaš, kad pročitaš to sve, onda razmišljaš da da se obesiš i da skačeš u moravu. Lele... A? Jede, Vika, ali ima ovde, mislim, neka naša? Ima, ima. Ima, samo ne dolazi ovde našte. To ona ima šansa. Dođemo. Viš ovo. Ovo ti je mlada. Ovo ti je buduća ujna. Ovo je civilna, a ovo je na plaži. Viš to. Šta je? A? Šta? Lepak je. Jeli, jeli ona, mislim, iz... Ja, šta je, jeste, ona ti je ruskinja Galina. Ujka, da je... A? Ujka, svaka ti čas, kako umeš ti zabereš. Mene svaka lepa. Ja ti Galina lepa, evo. Lepak i upisana. Jeli, Ujka, jel ona, mislim, da nas dolazi? Dolazi, dolazi, teraz ćemo mi svadbu 3 dana, a što te mi interesuje da ona dolazi? Pa onako, mislim... Nekako mi dođe mi milo, ne? A milo ti, a? Pa, milo mi... Milo mi što ću da imam ujnu. Stanicu da dočekam mladu i lokomotivu. Ne brini, Ujka, ima da je prečekamo, nema da fali. Ja ću sve da ti pomognem oko nje. Šta ti ima da pomaže me? Kud ostaneš ovde, čuvaš pečenje, piće. Ima da bude sve kako doliko, Ujka. Ja, kako? Mladoženja, Boga moli! Admiralim! Admiralim! Neke sretnje! Neke... Živjeli! Ajde, Ujka, srećno! Čekaj, nemoj da mi se ponapijate ovde dok se ne vratim. Taraj! Života se ženi!
ženi. A šta ćemo onda? Volika pisma, vole. A to će damo da samo da se igraju. Aj ti popi malo valja se. Ajde, valja. Aha. I znaš šta, mogu bi malo da prezalogajiš spremljeno strast Božja. Ja. Aha. A neka, Bore, ponesi to. Ajde, hoće. Slušaj ti, ja kažem tebe nešto. Ti si mnogo mala da mene kontrolišeš. Evo ti ova pisma da pročitate dok se ja ne vratim. Ta sve neće se sete, steram im ga majke seljatke. Daj. Ja sam došao da te vodim mopedem. Naše selo odmah preko Morave. Ti Života? Dragoljub. Pravda, Dragoj. U stvari, ja sam Života. Ja sam došao da te vodim. O, Života. Hroši, maladjec moj. Ajde, kola! Ajde!
Ajde u kola! Gde si se ti to ubila? U vas ta krasiva priroda. A, jeste. U nas sve je lepo. Ti možeš slobodno da govoriš i ruski. Mi u Srbije sve razumemo. Ja sam učio u škole Kaljinku da pevam, znaš? Ti znaš Kaljinka? Aha. Ovo je poštarski moped, da vrini ništa. Da ga sredi, on ima se vozi ti Kaljinka ti! Kaljinka, Kaljinka, Kaljinka moja, o Kaljinka! Kaljinkom, Kaljinkom moja! Oooo! Šta mu je? Šta se uznemirio ko svinja pred špricanje? Ih, nije ni njemu lako. Ovo što je čekam ima 25 godina. Duga je noć. Da se prelazi. Hoće da to grnem, možda. Hoće da to grnem, da ne nazebeš. No, šta ti stiden? Svobodna. Tak. Ej, obuci se ti, more. Hajde mi da požurimo. Šta gledate, bre, vi? Šta ste zinuli? Ajde, požuri malo, molim te, jo. Ajde, to grnem ja tebe dok ti... Thank you.
zažmi mu pušku. Daj vama tu pušku. Ko vas dovede u moju avriju, majke mu ga nabijem. Dok izbrojim do tri, da vas nisam video na puškomet. Kak ti ima da žalje da gaj svarba? Jedan! Čilo se, šta ti, poludo? Dva! Bežite, ljudi! Bežite, ljudi! Bežite, ljudi! Bežite, ljudi! Tri! Nemoj, ujka, molim te. Gde mi je otac? Ne znam, tu je negde. Sve mi je ovo on izbašuzirao. Samo da mi dopade šaka. Jel vam treba leba? Može jedno pivo. Thank you.
Poštare, jeli bre, šta je ovo, gde je narod, gde su svatovi? Rastero, mlado ženje sve puško. Kako rastero? Puško. A gde je on sada? Gde ga god spao? E, a gde mu ima pet? Gde je moj moped? Ja pitam, gde je moj moped? Ti bre, kaži mene šta imaš. Nik, ja došla tebi, ja nje bila. Vare katora je rabotala s tebojs, kazala mi nešto, ti mi ne budiš rekati. Ma čekam sam ja tebe, ali tebe nema. Pusti je bre. Ja da te plaćam ove džuđe da te kucaju. Šta se ti magupiraš bre? Sad ću ja tebi da vidim, da vidiš gde si došla ti je. Plači, plači, ma ićeš da pišaš. Ostavi je bre, čoveče. Ujna, ujna. Ulazi, plače, piško. Oh,
Šta radite tu nesreće? Što je bilo? Veselje je balo tutko. A što se pucalo? Pa to bre veselje, kakva pucnjava? Pa na tvoju svadbu. Koja svadba? Gde moj moped? Ma koji moped? Života, ti znaš da sam ja došao s moped. Ja sad treba da idem kući. Nema mi ga moj moped. Ti znaš života da sam ja tebi donosio pismo. I da nije bilo pisma, ti se ne bi oženio, ne bi bilo veselje, mlada ne bi igrala, ne bi se svlačila. Šta balaviš, bre ti? Pusti, bre, to Šuntovo, kad se rodilo, pa je tako će Šuntovo i da umre. Od kad ga udari onaj bager, on ne zna više šta govori, sve bez veze. I slep. Pa nije ujka bez veze. Kako? Galina došla. Kako došla? Pa došla Galina. Ti spavaš tamo u sobe. Hrčaški kad stružeš cerovinu, ja sam te budio, 4-5 puta sam dolazio, drmu sam te. Pa sve nešto mislim, znaš šta, ne ženim se ja, ženiš se ti. Dobre, kako došla, nije voda pala s nebesa? Pa došla sama. Sama? Ujka da Bog da, da Bog da, da ti umreš ako ja lažem. Pa gde sam ja bio? Pa strugo cerovinu. Pa ti se mrtvoso tamo u sobe, oni ljudi dođoše sa džipem, njih 10 i... Jeli bi? Pa gde si ti bio? Pa ja sam bio tu, mislim, ja sam pružao otpor. A njih je bilo 10 na jednoga u kišnoj noći. O, zar se i to može? Ja bez moj moped ne idem. Kaki bre moped? I šta vi posle? Ujka kidnapovali je bre, kidnapovali. Šta su je radili? Pa odveli je. Pa šta sad radim? Pa na šta ujka? Ja predlažem da otnemo mi nju od njih. Aha. Mislim, nismo mi mači kaša. Mislim, ti kako hoćeš, ujka, ona mene samo ujna dođe, na tebe žena. Ti možda se pišmaniš, ali ja tako lako ne mogu da pređem preko njoj. I ja preko moj moped, nema ga bre kode, upao u Moravu. Šta balaviš bre ti tu? Što? Kako ti znaš da on pao u Moravu? Kad si ti to vidio? Nisam vidio. Mene onako mrči sves, kad te budem udario. Oj, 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 pa sarajte na to. Jebote moped. Oj, šta bi? Pa šta, ja sad idem u doma. Neće malo da pale. Evo ga dole, ajde. Poštere, ajde guraš ti. Ma ne tu bre, guraš pozadi bre. Evo bre. Ajde bre, guraj. Tebi. Ti kad nisi jeo leba bre. Gurni to jasno malo bre. Pa gledam da vozi bre. Gledam da se očeti. Mojega karavana. Sad će vidjeti. Ja. A gde šta? Ide, begle bre. Te rade mi ovo. Pita kiša rosti, mi idemo bosi. Čoveče, vidi, pogledaj tamo. Ja ne poznajem. U crveno su kjenče, bre, vidi tamo, bre, tamo gledaj, bre. Kako ima dupe, možeš bubu dobiješ od njega. Znaš šta, rekao bi da je on od pozadi, nisam baš siguran, sad će da izvidimo. Pa ti je proteni. Čekaj malo da vidimo, mora se ovo maskiramo, znaš. Da požurimo malo. Pa, ajde, idemo. Jel ona, da nam ne umakne, bre. Galina!
Šta si bre, Zinu? Izvinite. Pelona je. Pa nije ujka ista ko ona, nije ona. Mi čekamo, idemo na voz, gde je stanica ovde? Vamo bre, vamo. Izvinjavamo se. Ajde bre, ujka bre, nije ta bre. Daj meni. Daj meni. Daj ovo, daj ovo. Daj ovo, daj ovo. Daj ovo, daj ovo. Daj ovo, daj ovo. Čekaj bre, povako, svi ćete da dođete na red. Daj meni. Daj meni. Imaju dinare. Ma jo, kakvi dinari, samo marki. Marki? Samo marki. Daj ovo, daj ovo. Daj ovo, daj ovo. Proročica Antilopa dolazi ponovo za nedelju dana. Svi ćete da dođete na red. Nema problema. Šta ćeš ti ovde? Znaš ti ono moje livače pored puta? Nemam ja tu mnogo, 10 are. Ali mi se međašimo sa krivošijama. A njina baba, Razumenko, gotovo stvarno, odbija rano, brzo će baci kašiku. E, ona je tu njivu nasledila od njojnoga, nakončeta počeo i linije, njivak i dukat. 6 are, dugme da baciš, ima da nikne. Ali oni pozvali pisara i suda kući, znak, ništa se ne zna. E, pa ja sam došao da vidim. Šta da vidiš? Baba Razumenko ima persar odrođeni. Pa baba moja persa bila maćija, deda Stanojlo što je poplao u Albanije. Ali ja sam u stvari došao da vidim... Šta da vidiš? Pa, gde je moj moped? Kak je tvoj moped, bre? Kako da vidiš? Kako da vidim? Pa imam karton. Kad me prozovu, ja uđem i ova Antilopa mi sve kaže. Kako ti kaže? Šta ti kaže? Kako šta mi... Pa ljudi, vi ne znate, ona proročica, Antilopa, sve zna šta je bilo i šta će da bide. Pa ne može da se neko izgubi, ona ti ono kaže di je. Pa gde vi živite, ljudi? Pa ona se bre... Sad čekajte, vi kad tu, sad će da svedemo tu stvar. Pojavljivali na televizor. Ej ti, stani, gde si pošao? Pa ja isporučujem pići. Nego ne pitaš šta je s mladom, nađoste li? I nema da ne pitaš ništa. Bastiono, čuješ li me? Bastiono, uzmi sotonu, bežite nečastive sile. Bastiono, čuješ li me? Bastiono! Vasiono, čuješ li me? Vasiono, uzmi sotonu, bešte nečastive sile, daj decu ovoj ženi. Koliko bi volela da imaš dece? 2 muška i 1 žensko. Kaže 2 muško i 1 žensko. Jedno žensko čedo. Vasiono, čuješ li me? Usliši joj želju, daj joj 2 muška i 1 žensko. Vasiono, čuješ li me? Usliši joj želju, daj joj 2 muška i 1 žensko čedo. Aj, gotova si. Antilopo, vidi, molim te, da li će da me izbaci iz fabrike? Ne mogu više da komuniciram sa čuvarom tvoje sudbine. Po tom pitanju da dođeš sledeće nedelje. Ajde, izlazi. Ali si ga oduži? La bre, ne mogu više da izdržim, čovek. Jebeš mu mater, morala sam. Radi Save, pravimo pauzu pola sata. Idi da vidiš gde su pare, gde je naš deo. Znaš da nas je Nik preradio prošli put u Žabare. Aj, požuri. Oh, shit.
beži, sotono! Antilopo... Ne radim ja! Antilopo, izvini, molim te, muka me naterala da dođem kod tebe, nemoj da se ljutiš. Samo da mi kažeš gde je Galina, u koje sobe. E, treba ja da se svukujem ako treba. Ne treba, ne treba! Tvoj čuvar nije u moje vasione. Antilopa ne može da gleda u tvoju dušu. Ne može. Sojka? Pa to si ti? Koja Sojka? Pa kako koja Sojka? Slikarka iz Mezgraje. Otko ti nju poznaješ? Pa kako te ne poznajem, Sojka? Pa ti si crtala po kuća. Jeli? Ti i ja za malo da se spojimo, a? A šta radiš, sudbina je taka, a? E, dobri čoveče, vidim da si istinski poznao. Sojka je bila starija od mene 15 minuta. 15 minuta? 15 minuta. Obe smo talentovane, ona za crtanje, ja za poznavanje ljudske duše. Jedi, Sojka, ovaj Antilopo, izvini, ovaj... A znači ti, Sojka, vi ste, na primer, sestre bliznakinje. Jeste, jeste. Otišla ona u grob nevina. Živela bi ona još, ali... Htela da naslika sliku na krovu jedne kuće da se vidi čak iz vasione. I tako slikala, slikala, slikala. I naiđe mačka. I ona viknu, pis, mačko! I samo bup! Alak, miliše se nije ni digla. Antilopo, Antilopo! Nemo da kukaš, molim te, pa nemo da plačeš. Pa sudbina je taka, šta da radiš? Koja tebe muka muča? Ukrali ni mladu. Tvoju mladu? Nije moju, Ujka života se ženio. Mislim, nije moju, on je mnogo star čovek, a ja mislim da mu pomognem, znaš kako je. Pa ako bi ti mogla samo da mi kažeš gde je ona, ode u ove zgrade. Začekaj. E, ajde, molim te. Vasiono, čuješ li me? Vasiono, čuješ li me? Ej, Lomo, kidnaper, džip, džip! Tario! Tario! Ne znam, nemam pojma. Kako nemaš pojma? Diži ruke! Pa što da dignem? Diži ruke! Ajde, ajde. Sunce li vam, seljačko? Šta ti je ovde? Ne mogu ti kažem to, izvini. Što ne možeš da kažeš? Pa evo! Nije moja majka. Vidi. Nije moja stvar. Ulazi unutra. Pa nemoj bre ljudi, šta se mora... Ulazi unutra! Pa nisam ja ništa. Gospodo, izvini. Ujka! Ulazi unutra, bre! Ulazi unutra, bre! Ulazi unutra, bre! Ujka, bre! Ne mo Ne, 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 ne,
antilopo, ja mi se izvinjavam, mnogo su vi izvređali. Ja imam kartonče, ako... Da, oj, gde mi je moped, ako bi mogli da mi kažu? Gledaj da ti kažem da se nosiš malu lepu pjezu materinu. Halo, taks! Beži, dakle, beži! Mrk, barabo! Koji si sad pa ti? Ja sam život, a nama su mangupi ukrali mladu. Mladu? Mm-hmm. Pa ja koju napred sve vidim, šta će da mi se desi? Pa me mangupi prerade, daj dlan. Vasiono, čuješ li me? Vasiono, čuješ li me? Ti si mnogo dobar čovek. A ta koju juriš nije žena za tebe. Nego koja? Nije bre. Nije ti suđena. Za tebe je žena duševna, duboka u duši. A da ja tako da nađem bre? Na putu si da je susretneš. Samo treba malo da se potrudiš, da se osvrneš oko sebe. Aha. I ona je tu. Ja nisam ništa kriv, hvala dobre. Tišina. Pa tebe vodi. Tišina. Pa da ti, da li kažem. Mi radi ovo pošteno, bre, pusti me. Ja sam učestvovao na radne akcije, bio sam radnik. Za ti put sam pobio radnik. Pusti me. Radimo pošteno, bre. Ja sam uzio bagje, ja sam bio brigadir. Pa tu. Druže milicionero, da ti kažem. Ja me čujem. Daj. Ja hoću sve da priznam, samo ne znam šta da priznam. Pa ja vidim da si ti fini gospodin. Ne znam šta ćeš sa ovom barabom. Pa ja ga ne poznajem. Ja sam otao pištolj od kidnapera, on te odubije narod. Ja sam spašavao. E pa dobro, ti to sve ispričaj i sledit ću kad ga vidim. Šta ti je brženje? Galina... Ma ne trogaj menja! Galina, to sam ja. Života... Mladjec moj... Galina, šta radiš ti ovde? Ну, я танцевала, знаешь, я танцевала. Он, Ник, говорил, что эти документы добрые. Знаешь, что, да ты кажем, мой пасош меня изгубила деца, знаешь. Я сам и так путешел за фрезу Италии. Ну, что ты овде? Па, я, овай, знаешь что, Галина, я себе тражил свуд и... Ты мой Вронский. Что я твой? Ти мой Вронски, а я твоя Каренина. Шта бре балавиш ти бре? Кој тебе шта пита тамо? Ко сте ви? Ја не тама да разговарам на ходнику, ја хочу третман. Ma kakvi njegov pištolj? On ima samo harmoniku, pa moj sestri sve bi mrava zgasio. Ja s vama nemam šta da razgovaram. Sve mora da bude po zakonu. Zova će sve da sazna. Moj asistent Radislav je prvi učitelj vatre. Priznat u Svetskoj federaciji. Onda se obratite vatrogascima. Ma nemoj! Se obratim vatrogascima. Zamisli ja ovo sve što. Galina Fjodorovna. Izvolite. Sti Galina. Pa nisam ja Galina. Galina je moja ujna, znate, ja nigde ne idem bez nje. A ti nigde i ne ideš, ti ostaješ. Galina! Ja! Polazi. A kad ću ja da izađem? I malo sutra. Mojte te koje ja bih me zamolio, stvarno. Nema šta da me moliš. Pa gde će onda da spava, noćas? Ne znam. Ode Galina, osta Karina. Dobro. Šest meseci boravka. Je ti dosta?
Okej, stari. I mala ti se zahvaljuje. Pozivnica za tebe. Nije trebalo. Sprati malo da se zabaviš. Moja asistenta... Barabo jedna! Gde su moje pare? Sad me ne poznaješ, jel? Ti je... Da, izvini. Gospodine, vidim da ste obrazovan čovjek. Znate, moj omiljeni pisac nije Tolstoj. Suštinu čovjeka kao socijalno i biseksualno biće opredeljuje Pazolini. Šta? Pazolini. E, gospodine, ovo su sve primitivci. Izvolite, izvolite moje vizit karte. A te mi, koji smo slični, upućeni smo da budemo upereni jedni u druge. A ne brinite ništa, ništa ne brinite. Zaključimo i vezama, mi ćemo brzo odavde. Normalno, ako vi želite... Pa ja se slažem. Dobro, onda želite. Izvinite, izvolite. Da vas pitam, Da. A što su vas uapsili? A, primitivci. Zamislite, osumnjičili su me da sam ukrao satenski prustolter iz robne kuće. Budale. Oni nemaju pojma kako ja kolekciju prustoltera imam. Da, doći ćete da pogledate kod mene kako je to divna kolekcija. A šta će vam? Kako staće mi? Pa to je nešto što čovjek treba imati u ovim divnim primiljkama. Dozvolite to. Ja ću vam Thank you.
Nećeš? Ja ne mogu više! Pa što ne mogu? Sa mnom se zajebavaš, jel? Ja ne mogu! Pa što ne možeš? Zašto se nisi skinula? Ovdje se traži meso! Nije ti ova dramska sekcija! Nećeš? Odi gore u sobu i čuvaj dok ja ne dođem. Šta je te tu? Mašaš se! Mašaš se nju! Čiča, nisi prikladno obučen. To šta radi? Će Čiče da ti pokaže. Si došla po mene. Izvinite! Galina! Koja si pa ti? Galina, otvaraj! Ja neću! Moj blesavi života! Jebala te ženidba! Lopužo, raketaška, gde si sakrio moj lov? Gde si sakrio? Smo se lepo dogovorili po ljudi, pifti, pifti, smo se tako dogovorili. Спасибо, добрая женщина, спасибо. Нисам я спасибо, я сам антилопа. А, я эстрадня артиста. Ну, знаешь, что то? Артиста? Да. Отлично, я тебе доправим в бизнес. Правда? Пойму кросс прозор. Gospodine, šta sam ja vama rekao?
Mi smo čvrsto povezani. Zato imamo svoje ljude na svim nivoima. A kako je vaše lepo ime? Dragoljub. Dragoljub, jao. Drago ime, Dragče. Znate šta, da vam kažem nešto. Ja se vama mnogo zahvaljujem što ste mene iščupali iz zatvora, znate. Ali ja bi morao sad idem, ja imam neki posao, znate. Ja ne znam gde je Ujka života, ne znam gde je Galina. Ne, Dragče, pa i se sada ne možete lišavati mojih usluga, Dragče. Naš je život spojio i to treba iskoristiti. Dragče, molim vas, pridržite ovo. Dragče, a koji je danas dan? Danas je... Danas je Mitrov dan, danas je praznik. Praznik! Ja praznikom stavljam novu frizuru. A najveći je praznik za mene susret sa vama. Drži bre, u torbu. Dragče! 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 Pa šta me dragčeš, bre? Šta se navrzao na mene i čuma na decu? Dragče... Čovjek na jarbolu! Šta bulazniš, bre? Mame mi! Evo čovjek na jarbolu! Ujka! Ujka! Šta radiš gor? Ujka, pa šta radiš? Upomoć! Pa šta se dereš, bre? Ljudi, Ujka! Ljudi, Ujka! Ti živ, Ujka! Upomoć! Šta ću ja ako ti umreš? Dragče! Upomoć! Tome! Jeste, bre, ljudi, celu noć! Ujka! Upomoć! Jesi živ? Upomoć! Gleda sam ko Vuk! Beži, bre, od mene! Pa upomoć! Ne vidim, če? Jedan će mi nešto da naručimo da jedemo, bre. Pač, počeo ovaj film, a ništa nisam jeo, bre. Koji film, bre? Ujka, kakvi film? Ovo što se meni događa, bre, ovo nije stvarno drevo. Ko na filmu, sunce? Ujka, znaš šta, ti si mnogo visio na onem stožetu tamo. Vidim ja da tebe malo nešto, a? Daj, ovaj, kilo jagnjetine. Ima. Kilo prsetine, daj. Ima i prsetine. Jel imaš ti ovaj jagodinsko u ružicu? Ima, ima. Pivo, ladno. Ima, jagodinsko. Nastavljamo takmičenje amatera za izbor najboljeg pevača i najbolje pevačice. Prva nagrada, druga nagrada i treća nagrada pečeno prase. Na čelu stručnog žirija je naša estradna zvezda, lepa Jelena iz Velikog mokrog luga. Lepa Jelena će nam odbrati svoj najnoviji hit. Dal ti srce zna, neko ko te voli, voli kao ja. Reci, reci dušo, dal ti srce zna, neko ko te voli, voli kao ja. Yeah!
Steva pakira. I dobi ja. Da je sreća da sam ja njozin kolega. Pa što ti ne prijaviš? Znaš šta ona radi, ona snimi jednu ploču i poslije peva po vaše. Gde bre se prijavim? Za takmičenje. Ovako, daj mi to pivo i za pevanje. Ma ne dolazi ovdje. Sluče bre, život ne da pobegne nigdje. Galina, kako otišla, tako i došla. Nije ona ta. Kako, kažem ja nešto tebi. Ja. Ovoga mi jela i piće ovdje. Ako ti nešto misliš da sam ja oko Galine i ako ti sumnjaš nešto ovaj, na mene. To ti sumnjaš da ja sumnjam. Sa druga žena ljubi te. Ona te nekud odvela. Mislim, što se tiče pesme, ja kad zapevam to odpada plafon. Tu kad mene nema, ali mislim, nešto me grlo me malo zajebava. Inače, mogu biti zađem. Kad bi imao malo da pročistim nekako. Da, ti mi piće, jel? Uj, pa to bi se samo... Kako? Neko ko te voli, voli kao ja. Reci, reci dušo, da ti srce zna. Neko ko te voli, voli kao ja. Hvala, da vidimo. Novog takmičara. Evo ja. Čekaj malo. Prvo će se prijavi moj sestrić. On je odavno mogu da snimi ploču, samo to njega ne zanima. Ajde, Dragoljube. Ma neću bre, ujša. Ajde. Izvolite, mikrofon je vaš. Prvo ide lako polako, posle estam. Pa mora su ključi. Hvala ti. Kiša rosi, mi idemo bosi, da hrandemo grojze i zelene voćke, dragi. Zreli, celo selo spava, u duši je mojoj i Morava plava. Dragi, drače, dragoljube, dragi, drače, dragoljube. I sreća, neću da se predam, na redu je treća. Dragi, drače, dragoljube, dragi, drače, dragoljube, dragi. Dragoljube, dragi.
Dobro, ljudi, ko će ovo da plati? Vidi, dečko, molim te. Gde ćeš, bio ćeš prođeš kroz mene. Šta radiš? Šta radi? Zaviruješ mi detetu po cuknju, sram te vidi. Ko bre zaviruje po cuknju? Ako te udarim sa vema brelem, ima da brojiš zvezde ovdje na vašaru. Šta daš? Pričaš, ženo, šta zaviruje? Sram te vidi. E, teti vašar koliki je? Pa traži sebi ženu kako ti odgovara. Slušaj, ženo, evo tebe pa vozi ti, ja znam. Čini me stresom na trenutka. Šti? Kada ti propušio? Jurite po cena vaša. Stavi me u kraživaca, molim se. Šta tebe da nisi pišao na trnje? Galina se takmići. Napravila u šatru haos. Antilopa je dovela. Bežate. Vidi ti u kraživaca. Drago mi je što si je našao. Ja ću da dođem nekako kući da uzem decu i da ih vodim. Gde da ih vodiš? Vodit ću i negde. Da ja tu i oni. Šta bunceš mi? Tebi kod nas raka popila mozak. Pa šta ja da kažem? Ženim se u 60 godina, bre, ni kuće, ni mače nema. Ti si mi jedini rod i najbliži rod. I sve onoliko i manje što je na sreće tebe da stane. Ujka, kako ne razumeš, bre, ne radi se o tem, bre. Pa nego čemu se radi? Vidao sam mojega sina Stevicu. Mojega prvenca. Lepki upisan, vitak i jablan. Slika mu ravna nije, očiki na zejtinu, na ikonu da ga meteš. A na tu ko noša širče, te ga samo nađe. Oni brčiće meto i šete, devojku tože. Kad mi umrla prva žena, oni ga odveli u Nemačku. Zamerili mi što sam se ženio drugi put. Krili ga od mene. A ja sam posao dukat po čoveku. Za sreću, dukat sam upratio za njega. Oni ga vratili. Vratili? Emin. Izračunao sam ujka, znaš šta? Danas na Mitrovdan. On ima tačno 18 godina i 37 dana. Nemo da plaćaš ujko, molim. Što, nema neku usrnu motku, sam sam vas izlupa ovde. Nemo da plaćaš ujko kad te molim. Ne, ne pamti kad se ujko plaćaš. Ne bre. Ja, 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 ja
Pokrši kao mače muškatu. Neka starim ne treba. Gde je moj? Stevice, sine. Gde je naučio ovo? Aikido, stari. Vidiš samo kako bacam Nemce. Jesi povređan? Jesi video kako sam ih sve skršila? Video sam. Samo u tebi sam gledao. Sve sam ih sjebala. Ali video sam i to kako si. Jedan, drugi. Po volji Božjoj danas venčavamo raba Božjeg Stevicu, rabu Božiju Milicu, raba Božjeg Dragoljuba i rabu Božiju Galinu. Čekaj, pope, ima još! Slava tebje, Hriste Bože, apostolom pohvalom, mučenikom radovanijem, imže propovje Trojica jedino sušna ja. Gde je moj moped? Stevica Janković. Ajde, polazi. Yeah.
Snježna kiša rosi, mi idemo bosi, da krandemo grojze i zelene voćke, dragi. Naše dragoljube, dragi, naše dragoljube.